Sa nama je danas i Jefimija Jokić, jedna od najpoznatijih domaćih manekinki koja hrabro gazi svetskim modnim pistama. Pogledajte njena inostrana iskustva. Na osnovu prošle sezone koja je bila za jesen-zimu, u kojoj sam napravila jedan uspeh radeći revije za Gucci, Cavallia i ostale kreatore. To mi je omogućilo da ove sezone počnem od Njujorka i da učestvujem na tamošnjem Fashion Weeku. Bilo je sve zajedno jako naporno, bilo je puno castinga, fittinga, ali s obzirom da volim taj posao, ja sam uživala i trudila sam se sve vreme i davala sam svoj maksimum da izgledam što bolje, da ponekad, iako sam umorna, da se to ne vidi. U Milanu omiljena revija mi je bila, na primer, Biblos, koju sam otvorila u prelepoj haljini i stvarno sam uživala. Takođe mi se dopala i revija Blue Girl. Evo, sada sam ovde u Beogradu nedelju, dve dana i treba da idem uskoro opet u Pariz, gde će biti raznih opcija za editorijale, za časopise, test slikanja. Tako da to je sad nešto što me čeka, čime ću se ja pripremati za sledeću sezonu, koja će biti opet jesen-zima i tako. To je za sada neki plan.